Počnemo. Šta me gledaš? Vozi, samo vozi. Kažu da je taj slučaj rešen. Po meni nije. Ko je grbavi? Nije ovo igra, bre, mali. Ovde lete glave. Obožavam radikalne teorije. Jesu te garavi sunce tijeme. Jadran. On nekoga traži. Kaže. Držim i soči u prišli! Sve ja znam, ali... sve. Lako si da preživiš, ja za to lažem.